Ćao, drugari. Kako ste? Dobro, dobro, bravo, bravo. Vidite ovako. Kakva li vam je sudbina? Da li će to da mi gleda Baba Vanga neka? Da li će da mi neko gleda u dlan, da mi kaže sudbinu? Da li će da mi neko čita neke stvari pa da mi kaže sudbinu? Da li sudbina postoji? Da li postoji sudbina? Ili mi stvaramo svoju sudbinu? To je tema videa i danas ćemo pričati o tome. Šta je sudbina? Sudbina je određeni trenutak, određeni događaj plus genetika i plus naučenost i stečeno znanje. Ajde, to da kažem. Znači, ima ulogu genetika, ima stečeno znanje i ima događaj. Događaj možemo da nazovemo trenutak neke srećne okolnosti koja je jako malo izražena, genetika koja je malo više izražena i stečeno znanje koje je jako puno izraženo u određivanju vaše sudbine. Tri stvari čine sudbinu i to su te tri stvari. Ne trebate se voditi pričom jao, sudbina je takva, znate kako to ide? Joj, jadna, joj, kuku, sudbina mu takva, baš mu se ne da, baš mu je takva sudbina. A ono likalko s roka iz preradnje i odlazi kući odvaljen i kažu komši kao joj, ne da mu se, sudbina mu takva. A on roka, sine, ubi se čovjek, njemu lepo ispred radnje, pa kad ide kući on pada. Pa onda ovi kažu, sudbina je htjela da on padne, pa eto, vidiš. Pa onda kažu, joj, kako on prokletnik takav, jao, eto, ništa mu ne ide od ruke. A jel on nešto uzo da uči s tim rukama, jel on nešto naučio malo da radi, jel on zna nešto, jer naučio nešto pa da mu ne ide. Pa ne može ti ide... Ne znam nešto ako nisi naučio to nešto, ako nisi se zainteresovao za to nešto, ako nisi osvojio to nešto. Sudbina je tako htela, jel? A šta bi kad bismo rekli da je sudbina izgovor za nerad, za neradnike, da je sudbina zapravo, kažu, eto, sudbina je takva, sudbina mladih, danas eto takva. Pa nema te sudbine koja ne postoji, verujte mi, da vam je ugrožen osjećaj za preživljavanje, da ste ugroženi. Znate kako bi našli posao? Otišli biste kod direktora filijale i rekli ste bi hoću da me zaposliš, jel ti jasno, ovako da ga uhvatite za grlo i da si me zaposlio sad, da si me zaposlio, odmah da si me zaposlio. Šta bi da živite u Africi gde su ona gladna deca, gde stvarno ljudi su toliko loše, ali ni to nije sudbina. Sudbina tih ljudi je takva. Što ti sediš tu? Što nisi otišao negde? Što nisi izašao iz zemlje? Koliko njih je otišlo odatle? Koliko njih je izbeglo? A ovi neki su ostali i čekaju da im se desi sudbina. Dakle, sudbina je izgovor za nerad, za nepokretnost, za neodgovornost. Sudbina je takva stvar da jednostavno sudbina ne postoji. Postoji, kao što smo rekli, da je to, sudbina je sklop trenutka okolnosti sreće. Dakle, srećne okolnosti, genetike i našeg učenja. Pritom naše učenje i stečene osobine koje steknemo imaju najveći uticaj na sudbinu. Čak 80%. Genetika, znači postoji neke stvari koje utiču genetski,
mogu da utiču na nas. Ajde da kažemo, čovek je invalid zato što je genetski nasledio neku bolest, ali njegovo stečeno znanje njega može da unapredi toliko da on može da radi od kuće na kompjuteru neki posao i da zarađuje 1000 dolara mesečno. Dakle, ne može da postoji sudbina, eto on je invalid, sudbina mu takva, on nema para. Ne postoji sudbina, ljudi, to je nerad. Jo, jadna ja. Odma da ugasite video, sudbinari. E, mora neko da bude kriv. Ko će nego sudbina? Mora neko da bude kriv. Pa nema koga da krivi, pa ne može, ne sme da krivi, znaš, ne sme da krivi majku, ne sme da krivi oca jer će dobije ćušku, ne sme da krivi Peru i Lazu, ni Žikicu, ne sme njih da krivi, jer i oni su se izborili za sebe, jednostavno on je ostao sav jadan i sudbina mu, eto, sudbina mu takva, sudbina ga stisla, jao, kuku, ubi ga sudbina. Ubi ga sudbina i koga će da krivi nego ne sudbinu. Sudbina, to je sudbina. Kakva crna sudbina? Deva mozak, kakva sudbina? To ne postoji. Sudbina ne postoji. Vi stvarate sudbinu. Sudbina je kriva, eto, kriva mi sudbina što ja, eto, sam to i to. Pa nije mi kriva sudbina. Ja imam diskus herniju, eto, sudbina mi takva, pa ja sam dizao tegove kao majmun. I eto, zato imam diskus herniju. Trenirao sam veslanje, zato što sam veslao unazad, nisam razmišljao da će to da mi se prehladi, pa me pičila promaja, a meni to mokro, jednostavno, ok, sudbina, eto, sudbina. Nije sudbina, to je sticaj okolnosti koji je doveo do tog stanja. Ali šta, hoću li sad da kažem, jao, sudbina mi je takva, ne mogu ja ništa, ne mogu. Ne, znači sudbina je izgovor za nerad i za neodgovornost, tačnije za neodgovornost. Dobro, šta bi bilo kada bi vas bacili da živite na ulicu i kažu vam nemate hranu, nemate posao i jednostavno prepuste vas tako ulici? Hoće li vas tada ubiti sudbina? Hoćete ostati gladni? Koliko beskućnika ima? Ok, oni su birali sudbinu, ali su došli do krajnje linije otpora. Znači, poslednja linija otpora, on je beskućnik. On je izabrao da bude beskućnik. Ali, nagon za preživljavanje mu ne da da umre i da kaže umro je od sudbine. Dakle, beskućnik ste... I znači, to je sudbina, nije to sudbina, to je sticaj okolnosti vaših dela koji ste radili, dovelo je do određene posledice. Znači, sve je uzročno-posledična veza. Ne postoji sudbina kao sudbina. Videli smo do sada da ona ne postoji. Tačnije, neko će kaže, sudbina je tako htjela. Gde je ta sudbina? Kako se preziva ona? Mitić, Perić, Životić, kako? Sudbina se preziva, kako? Sudbina Žikić, e, može. Sudbina Žikić. Ste upoznali vi sudbinu Žikić? Niste. I ne trebate nikada da upoznate sudbinu Žikić, zato što ona ne postoji. Ona kao stvar ne postoji. Ona je izmišljena u narodima da bi se jednostavno... rasteretili ljudi da bi nabacili krivicu na nekoga, a da se taj neko ne ljuti. Naravno da sudbina Žikić neće da se ljuti, jer ona ne postoji. I upravo zato, kada bismo nabacili krivicu na nekog drugog, to su jako neodgovorni ljudi. To su ljudi koji su jako uplašeni, oni se boje. Oni ne smeju da idu kroz život, oni čak ne smeju da nasvale krivicu ni na prijatelje, na roditelja, jer jednostavno toliko se plaše i onda oni kažu joj sudbina, jer sudbina im neće ništa, ona neće da im lupi ćušku. Dakle, nije tako htela sudbina, nego je on tako birao i doprineo je svom stanju. Tačnije, kaže, neko je rekao kao, e da, ali kao, znaš, on, taj neko je poginuo i to je sudbina tako htela. Nije sudbina tako htela, nego je vozač bio možda pijan ili je možda se nešto desilo, možda on nije bio oprezan. Nije sudbina tako htela.
njegova neopreznost je tako uzrok, posledica. Dakle, sudbina ne postoji. Kada mi je loše, šta treba kažem, sudbina je to tako, znaš. Žikiću, sudbiniću, žikiću. Dakle, kada mi je loše, da li sam ja žrtva sudbine? Ne, ne možete vi biti žrtva sudbine, vi ste žrtva vlastitog uma, vi ste žrtva vlastitih misli, vi ste rob svojih misli, vi ste rob svoga mozga, jednostavno zato imate veru u sudbinu. Sve je uzročno-posledična veza i ne postoji žrtva, žrtva je samo izmišljen osjećaj za prepuštanje lošem, usled čega dižete ruke od kontrole sopstvenog života. Dakle, kada kažemo žrtva sam, žrtva sam, dakle, znači ne postojim ja sada, kao ja žrtvujem se ovom životu, žrtva sam ovog života, da. Zapravo to je osjećaj da ja se prepuštam usled lošeg nekog događaja i dižem ruke od kontrole nad svojim životom. Prepuštam se loše. To je zapravo žrtva, to je zapravo sudbina. Nemojte se prepuštati se, nemojte nikada, radite na sebi, budite dosledni svoga puta, budite hrabri da stanete ispred sebe u ogledalo, budite hrabri da kažete bravo robi, ili nemojte vi meni, nego sebi kažete bravo Miro, Žiko, Lazo i tako dalje. Dakle, još jednom, sudbina je jednako trenutak, koeficijent sreće u datom trenutku plus genetika i plus stečene osobine koje smo stekli za života. To je sudbina. To je moje, naravno, ljudi, gledanje na stvari. Vi se ne morate složiti, vi imate prava na svoje mišljenje, ali radite na sebi da biste dostigli osjećaj da ne možete da kažete to je sudbina. Uhvatite život u koštac, uhvatite se da ste odgovorni za vlastiti život, uhvatite se života, ščepajte ga i kažite mu mali, na uzicu, sad ću ja tebe da vozim. Sad ću ja tebe da vozim i da te vodim, a ne ti mene da vodiš. Tako, to je ispravan odnos. Da vi vodite život, a ne život vas. Pozdrav drugari, like ako vam se dopao tu ili tu, zapratite ako gledate prvi put video, zato što imate još mnogih stvari na kanalu i vidimo se u narednom videu. Ćao se!